Marija nije htjela. Žao mi, Saša. A to je sad sve iza nas. Ti si bio jedini razlog zašto sam ja ostao u tom braku. Ti. Ali nisam uspio. Nisam mogao. Zašto? Ne mogu dalje govoriti o tom izbjegu. Govori! Dobro! Dobro. Zašto? Postojala je treća osoba u tom braku. Jesi sad zadovoljan?